Žao mi je što Demokratski front nije imao priliku da bude u izvršnoj vlasti i vidjeli bi kakva bi to bila razlika. Ne bi mi danas raspravljali o ovom, ali neko je namjerno to sprečavao pod različitim izgovorima. Biće mi žao i u ovoj novoj vladi ako ne dobijemo tu priliku, s tim da odmah kažem za sebe. Lično, ne ni zbog kakvog Eskobara, ni bilo ko može to da mi zabrani sa strane. Lično, ne želim da učestvujem u toj budućoj vladi, ali znam iz Demokratskog fronta one koji mogu da učestvuju i koji mogu da urade mnogo i koje možemo da pogledamo u oči i da oni nama kažu bio sam u vladi, završio sam taj posao. Najgore je kada imate vladu koja ima konkretan zadatak, rekao sam vam, rešavanje pitanja Srpske pravoslavne crkve, razglašivanje DPS-a, popis, potpisivanje temeljnog ugovora, razglašivanje DPS-a. Pa ni Majbah nijesu mogli Milu da oduzmu.